baka je pričala i ti moraš da sačekaš dok ona završi. Ali ona, ja sam već znala šta će da kaže, već mi je sto puta rekla. Moraš da sačekaš kad neko priča, moraš da i da sačekaš. A kako ti ne sačekaš kad ja pričam? Ponekad sačekam, ponekad ne. Ponekad sačekam, ponekad ne. Pa meni baka rekla sto puta da doručkujem i ja sam znala šta će da kaže. Ali ja sam znala. Ali ona si morala prvo da sačekaš, da vidiš da li je isto to što ti ona rekla ili nije. Moraš da sačekaš kad neko priča, pa zato što kad neko priča, ona može da se naljuti na tebe i ne može da priča s tobom ona. Pa šta treba da radim? Trebaš da sačekaš da bi on završio i kad